Svrha finansijskog planiranja nije da predvidite budućnost, već da sagledate finansijske posljedice svih svojih poslovnih odluka, povučite prave poteze, izbegnete neke loše. Nažalost, dobar deo privrednika ovde stane što se tiče finansijskog planiranja. Jedna od najčešćih grešaka mnogih privrednika. I ta greška se zove potcenjena ulaganja u imovinu. Znači imamo return on investment koji je, inicijalno smo mislili da je 10, a u stvari je 5. I ovo je jedna katastrofa. Praktično u ovakvom modelu radili bi samo za kamatu uz neuporedivo veći trud i preuzeti rizik u odnosu na bankara. Ako ovde pogrešimo i napravimo previše agresivnu strukturu finansiranja, možemo sebi napravimo opet niz problema bez potrebe. Da na neki način vi vodite firmu, a ne da firma vodi vas. %90 firmi u Srbiji ne radi finansijsko planiranje. Zašto? Zato što im ne treba. Drže ceo biznis u glavi i to je okej. Ali to je okej zato što tih 90% firmi su zapravo mikrofirme. Nekoliko zaposlenih, ne baš mnogo veliko ulaganja, mali prometi, mali profiti i onda i ako negde pogreše u poslu, mogu to brzo da isprave i ne košta ih puno. Njima je to dovoljno da na taj način vode firmu. To je metod pokušaja i greške. Međutim, u jednom trenutku firma ih preraste. Stvari počinju da se komplikuju. Ima mnogo više proizvoda, mnogo više kupaca, dobavljača, zaposlenih, pojavljuju se i neki ozbiljni krediti i tada jedna loša odluka ne može više tako brzo i tako lako da se ispravi. Košta mnogo više vremena, živaca i para. I tada se zaista javlja potreba za finansijskim planiranjem. Da se sve te odluke, pre nego što ih donesemo, provučemo ih nekako kroz neki finansijski skener i vidimo da li to ima smisla ili ne. Moje ime je Dejan Ćirković, imam preko 15 godina iskustva u svetu finansija i pomoći ću vam da zajedno nacrtamo kostur finansijskog plana. Za to nam treba jedan crtež koji objašnjava kako funkcionišu finansijski tokovi u bilo kojoj firmi, u bilo kojoj delatnosti, od trafike do Amazona. Hajde da krenemo. Prodaja je lokomotiva svakog biznisa, zato krećemo od nje. Svaki biznis postoji da svojim proizvodima i uslugama zadovolji neke potrebe svojih kupaca. I zato prvo krećemo od projekcije prihoda. Znači imamo ovde kućicu koja se zove prihod. Treba da odgovori na pitanje koliko planiramo da napravimo prihoda u narednom periodu. Tu treba da definišemo ko su nam kupci ili grupe kupaca, šta želimo njima da prodamo, na koji način želimo da dođemo do tih kupaca, na kojim tržištima. Sve to na kraju na financijama mora da završi u jednoj cifri i to je ovaj ovde iznos prihoda. Pa recimo da je to u ovom našem slučaju, na primer, 100.000, miliona, evra, dinara, svejedno. Suština je da sve ovo važi i za velike i za male. Međutim, ti prihodi se neće desiti sami od sebe. U pravilu nastaće i neki troškovi. Nacrtat ćemo ih ovde, troškovi. Ako se bavimo proizvodnjom, tu će nastati neki troškovi materijala. I oni su ovde. Ako se bavimo trgovinom, umjesto materijala, ovde će biti neka nabavna vrednost robe. A sve to bit će propraćeno i nekim operativnim troškovima, na primjer troškovima zaposlenih i raznim ostalim operativnim troškovima. Pa recimo sada da su svi ovi troškovi materijala, nabavne vrednosti, prodate robe i tako dalje, da oni iznose, na primjer, 65, a da ovi zaposleni i ovi ostali operativni troškovi, oni iznose 25. Znači, naši ukupni troškovi ovde iznose 90. Epilog svih ovih ovde prihoda i ovih ovde troškova je neki profit. Njega ćemo nacrtati ovde, profit. I u ovom našem slučaju to će biti cifra od 10, tako. Nažalost, dobar deo privrednika ovde stane što se tiče finansijskog planiranja. Uradili su projekciju prihoda, uradili su projekciju troškova, uradili su projekciju profita, došli su do marže od 10%, to i manje više deluje okej,
i kažu hajde, idemo u to, krećemo. Međutim, tu naprave čitav niz grešaka, a evo i zašto. Zato što su prevideli da pored ulaganja u troškove, firma mora da ima i neku imovinu. To je ovde kockica, koju oni nisu ni videli. Imovina. Mora da postoje neka ulaganja u neke mašine, u neku opremu, neke nekretnine, u neka vozila i tako dalje. I to je sve stalna imovina. I neki privrednici sve to već imaju, ne planiraju neka nova ulaganja, pa zato to i ne projektuju. Ali tu opet nastaje problem, jer imovina nisu samo mašine, oprema, nekretnine. Za generisanje prihoda, pored stalne imovine, potrebno je da postoji neka obrtna imovina, neka obrtna sredstva. To je ovde kućica, obrtna sredstva. Naprimer, potrebno je da imamo neke zalihe robe, materijala, gotovih proizvoda, da bi mogli da generišemo prihode. Ako ih nemamo, nećemo imati robu kada nam je kupac traži ili nećemo imati sirovine u proizvodnji i nećemo moći da je proizvedemo. Isto ovo se dešava i sa potraživanjima od kupaca. To je takođe jedna od krupnijih stavki u okviru ove obrtne imovine, odnosno ovih obrtnih sredstava, i odnosi se na nenaplaćene fakture, fakturisane, ali nenaplaćene fakture. Svaki put kada mi nešto prodamo, mi ispostavimo neku fakturu, ali ukoliko je ne naplatimo, taj novac je ovde u potraživanjima od kupaca, odnosno u delu obrtnih sredstava. Ako ne prodajemo robu na odloženo, rizikujemo da će nam neki kupci otići kod konkurencije, koja je za razliku od nas spremna da ih finansira, i u takvoj situaciji ostaćemo bez ovih prihoda. Znači, imovina nam je potrebna podjednako kao i troškovi da bi generisali neke prihode. E sad, zanemarivanje ove ovde kućice, odnosno imovine, a konkretno u okviru njegovih obrtnih sredstava, je jedna od najčešćih grešaka mnogih privrednika. I ta greška se zove potcenjena ulaganja u imovinu. Kada imamo isprojektovan profit i prihod, stvari izgledaju sjajno. Ali kada uzmemo u obzir koliko nam je imovine za to bilo potrebno, priča zna da dobije totalno drugu dimenziju. Naprimjer, pretpostavimo da smo inicijalno mislili da nam je za ovu imovinu bilo potrebno 100.000. Ali kada smo ušli malo dublje u priču, shvatili smo da to nije 100.000, nego da je to u stvari 200.000. Znači, shvatili smo da nije 100, nego je 200. I sada vidimo da je ovo totalno druga priča u odnosu na inicijalno. Jer ako bismo ušli u to, ovo bi bila definitivno pogrešna odluka, jer uložili bismo mnogo energije, resursa, para, vremena, novca, a za uzvrat dobili bismo vrlo skroman profit. Profit naspram ove imovine bi bio jako skroman. Inicijalno mi smo mislili da je to 10.000 naspram 100.000, odnosno 10%, a u stvari je ispalo 10.000 na 200.000, što je u stvari samo 5%. Znači imamo return on investment, koji je inicijalno smo mislili da je 10, a u stvari je 5. I ovo je jedna katastrofa. Ispada da smo zaradili tek nešto malo više od kamate koju bi nam banka naplatila za kredit pod uslovom da je jedina koja je finansirala celu ovu imovinu. Praktično u ovakvom modelu radili bi samo za kamatu uz neuporedivo veći trud i preuzeti rizik u odnosu na bankare. Kada znamo ovakve stvari, mi se onda ne zalećemo u neki biznis tek tako. Da bi izgurali sve to što je planirano, moramo da budemo mnogo pametniji. U suprotnom, ulagat ćemo novac na kaščicu, jer će ova imovina non stop nastaviti da raste, dok će profit ostati da stoji. Možda će čak zapravo početi i da opada. Zašto? Zato što kako mi shvatimo da nam treba sve više i više zaliha nego što smo inicijalno mislili, nama se ova obrtna imovina povećava. Kako se povećavaju zalihe, tako se povećavaju i neki troškovi vezani za upravljanje tim zalihama. Naprimer, treba nam više ljudi u magacinu, treba nam veći magacin, pa samim tim i veći troškovi zakupa, veći troškovi ljudi, skaču nam troškovi osiguranja te robe u magacinu i tako dalje. A prihodi, oni stoje. I sad ako imamo iste prihode, a uvećane troškove, naravno profit će biti mnogo manji nego što smo inicijalno videli. Epilog je da ćemo vidjeti da sve ovo zapravo i nema smisla, da smo uvučeni u nešto što baš i nije bila pametna ideja.
Međutim, sve ovo smo mogli da vidimo pre nego što uopšte donesemo jednu takvu odluku. U tom scenariju planove i odluke koji ne prolaze finansijske skenere, prosto ostavit ćemo po strani i tražit ćemo neka druga, pametnija rešenja. Pretpostavimo da smo mi takva rešenja našli i da je ova kućica, koja se zove ukupna imovina, u stvari zaista vredela inicijalnih 100 i da je jedan deo od nje bila stalna imovina, na primjer neka 50, i ova druga takođe obrtna imovina neka još 50. Okej, sada kada smo definisali koliko nama imovine stvarno treba da realizujemo ove poslovne planove i odluke, a to je ovih 100.000, sada ostaje još jedno da definišemo kako da nabavimo novac i u kojoj strukturi finansiranja nam je taj novac potreban. Znači, dolazimo do još jedne kućice koja se zove novac. Taj novac može opet da ima dva izvora. Jedan je naš novac, to je ovo, zove se kapital, a drugo je pozajmljeni novac i on se zove obaveze. Zašto je ovo bitno? Zato što ako ovde pogrešimo i napravimo previše agresivnu strukturu finansiranja, možemo sebi napravimo opet niz problema bez potrebe. O čemu se radi? Celu ovu imovinu mi možemo da zapravo posmatramo kao finansijsku potrebu. I ta potreba može da bude kratkoročna ili dugoročna. Dugoročna potreba su ulaganja u stalnu imovinu, ali i jedan deo ovih obrtnih sredstava. Znači, dugoročna potreba će biti cela, kompletna ova stalna imovina, ali i jedan deo ovih obrtnih sredstava. Na primjer, tu se nalaze zalihe. Tu je neki minimalni iznos zalihe ispod koga naš biznis nikada ne sme da padne, jer u suprotnom ugrozit ćemo redovno operativno poslovanje. I on stalno mora da bude tu. Zato se taj deo obrtne imovine, koja evo sad ovo lepo šrafiram, on se zove trajna obrtna sredstva. I taj izraz vam je sigurno poznat ukoliko ste nekad sarađivali sa bankarima. Sve ovo ispod ovog šrafiranog iznosa, evo uzet ćemo neki drugi flomaster, na primjer ovaj crni, sve ovo ispod, to se zove kratkoročna finansijska potreba, odnosno to su neka potraživanja i neke zalihe koje pulsiraju sezone i tako dalje. Sad, kad je sve ovo jasno, sada nam je mnogo lakše da definišemo kako treba da nam izgledaju izvori finansiranja ovog našeg biznisa, odnosno ove naše imovine. Koji deo od ukupnih ovih ovde izvora treba da bude dugoročan, a koji treba da bude kratkoročan? Logično, dugoročni izvori treba da pokriju dugoročne potrebe, to je ovaj zeleni šrafirani deo, a kratkoročni izvori treba da nam pokriju ove kratkoročne potrebe, to je ovaj crni šrafirani deo. Pa pretpostavimo da u ovom našem slučaju to znači da ovde možemo da kažemo da su ove dugoročne potrebe bile 20, a da su ove kratkoročne bile 30. Znači one zajedno čine ovu obrtnu imovinu od 50. Što u prevodu dalje znači da su naše ukupne dugoročne potrebe, to je ovih 50 plus 20, to je 70, a kratkoročne su ovih ovde 30. Sad, mi treba da napravimo izvore finansiranja koji su usklađeni sa ovim potrebama. I tu sad treba da imamo dugoročne izvore i kratkoročne izvore. Dugoročni izvori su kapital, to su naš novac koji smo mi inicijalno uveli u posao i posle reinvestirali dobit, ali i jedan deo ovih obaveza. Koji deo obaveza? Pa dugoročne obaveze. Ovaj drugi deo ispod su kratkoročne obaveze. I sad ću ja zašrafirati. Znači imamo kapital, to je dugoročni izvor, i imamo dugoročne obaveze, to je takođe dugoročni izvor finansiranja. Sve ovo ispod, to su kratkoročne obaveze. I to je kratkoročni izvor finansiranja biznisa. Pretpostavimo da u ovom našem slučaju struktura finansiranja otprilike izgleda ovako. Kapital, on nam čini oko, na primjer, 20.000, ove dugoročne obaveze nam čine 50, a ove ostale kratkoročne obaveze nam čine još 30. I to je to. Ukupni izvori finansiranja su 100, ukupna ulaganja ovde u imovinu su 100. Sad,
Ako smo ovo uradili kako treba, a jesmo, jer dugoročni izvori pokrivaju dugoročne finansijske potrebe, ostaje samo još da definišemo rok otplate ovih dugoročnih kredita. To jest da definišemo iznos rate. Jer ako ovde pogrešimo, ako napravimo da je dinamika otplate ovih dugoročnih kredita previše agresivna, opet ništa nismo uradili. Zašto? Zato što ovaj profit koji dolazi iz biznisa, a to je ova ovde kućica, on se vraća ovde i puni nam neki račun i iz ovog profita mi praktično treba da vraćamo te dugoročne rate za kredit. Tako. Sad, pretpostavimo sledeću situaciju, da mi ovde imamo 10.000 profita, a svi ovi dugoročni krediti, na primjer, imaju rok dospeća od 2 godine u proseku, što znači da mi ovih 50.000 treba da vratimo za 2 godine, odnosno ove godine treba da vratimo 25. Profit biznisa je 10. I iz ovoga jasno vidimo da mi nećemo imati dovoljno otplatnog kapaciteta, odnosno novca, da servisiramo ove obaveze, da vraćamo ove kredite. Logičnije bi bilo da je ovaj profit zapravo mnogo veći nego što je ova ovde rata za kredit. Jer u tom slučaju to bi nam omogućilo da profit koristimo, da sa njime praktično uvećavamo firmu, da nabavljamo neku novu imovinu, da pravimo neke dodatne prihode, da pravimo neke dodatne profite i da tako rastemo. Ali, ako on nije dovoljan da zatvorimo ni obaveze, onda ćemo umesto da rastemo, mi ćemo zapravo šlajfovati u mestu ili još gore, ićemo u rikvrc. Kako cela priča može da ode u rikvrc? Pa je ovako, da bi vratio kredite, biznis sada mora da otkine jedan deo ove obrtne imovine koji, da bi mogu uopšte ovo da funkcioniše. Znači, ne koristimo imovinu da povećavamo prihode, nego koristimo imovinu da vraćamo jedan deo kredita. I sada, taj deo kredita koji nedostaje je 15.000. Znači, ubacujemo 10, a ispada 25 i ta razlika, znači ovo ispada iz priče, ovo ovde pokriva taj deo, ali razlika je minus 15, tako. I sad, tih minus 15 mi moramo da nadoknadimo tako što ćemo uzeti jedan deo iz ovih obrtnih sredstava i ako smanjimo ukupna obrtna sredstva za tih 15, oni će sa 50 pasti na minus, na 35 će pasti, jel? Znači, ispašće ovih minus 15, i to će biti, boga mi, oko, ajde da kažemo, 30% pada. Na ovaj način mi samo ne da zaustavljamo rast, nego krećemo žestoko unazad. Jer bez obrtnih sredstava, bez dovoljno zaliha, bez para za finansiranje kupaca, prihodi će vrlo brzo kreći da padaju. Ako su obrtna sredstva pala za 30%, i prihodi će verovatno krenuti da padaju za više od 30%. I sad zamislite taj scenarij, da prihodi umesto 100 odu na 70. Sa druge strane, ovi neki troškovi, oni neće baš propratiti na isti način pad ovih prihoda. Znači ovih ovde 65 će isto možda se smanji za 1/3 i možda će to da padne na, ajde da kažemo, 1/3 od ovoga je, za 30% od ovoga to je nekih, na primjer, ajde da ne komplikujemo, neka bude na 45 da padnu. Znači, mi ćemo ovde imati troškove koji su smanjeni za 20, ali prihodi su smanjeni za 30. Ovi ovde troškovi, zaposlenih i razni ostali operativni troškovi, oni će ostati isti. I sad pogledajte posledicu. Znači, ukupan naš profit će biti smanjen za 10, što znači da mi ovde dolazimo na 0. Ubili smo profit do kraja. 100% smo ga ubili. I sve ovo, ukoliko potraje, počinje da se pojavljaju mnogo problema. Bankari kada ovo vide, kreću nevoljno da klimaju glavom i da se pitaju, a kako će sad biznis sa ovako skromnim profitima ili bez profita uopšte da servisira svoje buduće obaveze? Pa kada to vide, možda će odlučiti da se kompletno povuku iz finansiranja biznisa. To znači da se i ove kratkoročne obaveze, da se i one izvlače iz posla. A to onda pokreće potpuno ludilo, znači pokreće se jedna užasna spirala nelikvidnosti. Sad, zamislite da ovo nije ovako, nego da je dinamika otplate ovih kredita bila mnogo drugačija.
da umjesto da vraćamo 25.000, da mi vraćamo, na primjer, svega 5.000. Na primjer tako. Znači, nije 25 otplata, nego je bila -5. I sada, imamo profit od 10, on servisira ovih ovde 5, ono što ostane je još 5. Znači, to je ovo. Imamo ovde 10, imamo ovde -5, ovo što ostane, to je još +5. I toliko je povećano ukupno stanje na računu. Sa tim novcem, tih dodatnih 5, ulažemo novac u nove zalihe, pa povećavamo ova obrtna sredstva za još 5 i to sad ide na 55. Ili u prevodu povećavamo ovo za 10%. E sad, ako povećamo ukupna obrtna sredstva za 10%, to nama omogućava da nam i prihodi porastu za 10%. Pa će prihodi sa 100 skočiti na 110, odnosno za tih +10. A s druge strane, troškovi, oni će takođe u jednom delu samo biti povećani. Ja kažemo da ćemo možda tu i čak izvući neku ekonomiju obima, pa ćemo zbog malo većih porudžbina dobiti neki popust. Da ne komplikujemo mnogo priču, ovih 65 će onda skočiti na 70, odnosno bit će uvećano za još 5. I sada, gledajte šta se dešava. Ovde imamo rast prihoda od +10, a ovde imamo rast troškova od +5, ovi ostali troškovi ostaju da miruju. U tom slučaju, naš ukupan profit se sada uvećava u odnosu na ovaj inicijalni scenario za još 5. To je razlika između ovoga i ovoga. Znači, napravili smo dodatni profit, omogućili smo sebi da rastemo mnogo brže u narednom periodu, bez ikakvih dodatnih kredita, savršeno. Kao što vidite, svrha finansijskog planiranja nije da predvidite budućnost, već da sagledate finansijske posljedice svih svojih poslovnih odluka, povučite prave poteze, izbegnete neke loše i da na neki način vi vodite firmu, a ne da firma vodi vas. Finansijsko planiranje je realna potreba svih biznisa koji hoće da rastu na zdravim temeljima, ne stihijski, ne kratkoročno na steroidima uz brojne probleme koji kasnije dolaze s ovim, već vam ono pomaže da shvatite jasno šta treba da radite, šta ne treba da radite, pomoći će vam da izbegnete neke neprijatne situacije, trule kompromise koji su posledica nelikvidnosti, smanjit će vam rizik jer će vas podsjeći na razmišljanje kako da ih na vreme vidite i izbegnete i još mnogo toga. Finansijsko planiranje nije birokratija koja se dešava tamo negde u nekim srednjim i velikim firmama koje nemaju pametnija posla, nego je realna potreba u svim firmama koje donose odluke i koje ne žele da više donose odluke na slepo. Svi mi smo ponekad donosili odluke na osjećaj i to je okej dok nas ta greška ne košta mnogo, ali kada porastemo, kada je ulog veliki, taj osjećaj nije dovoljan i može mnogo da nas košta. Mnogo je bolje da taj osjećaj provučemo i kroz neki finansijski skener koji nam taj osjećaj potvrdi ili opovrgne. To je onda prava stvar. Kao što vidite, finansijsko planiranje nije toliko teško, mnogo je teže bez njega. Ako vam se sve ovo učinilo korisnim i važnim, zapratite naš kanal. U ostalim epizodama idemo korak dalje i demistifikujemo finansijski menadžment na način da ga svako razume. Jer vredni i preduzimljivi privrednici zaslužuju siguran rast.